Pozdravnu reč na današnjoj svečanosti povodom uručenja sertifikata o bezbednosti i zaštiti podataka ISO 27001 prisutnima je uputio pokrajinski sekretar za zdravstvo, socijalnu politiku i demografiju dr. Atila Čengeri. Ovi standardi su praktično već na mnogim mestima, odnosno prisutni u zemljama Evropske unije gde i kom pravcu mi težimo, tako da mi smo samo sada napravili taj korak koji nam je jedan uslov kada mi budemo punopravni članovi Evropske zajednice, ova bolnica će te standarde već praktično i imati. Naravno, i akreditacija i ovaj sertifikat nalažu i obaveze koje ne sumnjam da će menadžment ove bolnice da ispuni, zahvaljujući svima vama koji radite u ovoj ustanovi. Mi smo ponosni na bolnicu Zrenjanin, još jednom ponavljam, kao osnivači i čestitam vam na ovom uspehu. Nada Teodosijević, koordinator za razvoj informacionih tehnologija projekta Ministarstva zdravlja, naglasila je da Ministarstvo zdravlja u procesu informatizacije sistema zdravstvene zaštite veliku pažnju posvećuje bezbednosti podataka i zaštiti ličnih podataka pacijenata. Došli smo dotle da je bolnica, odnosno informacioni sistem i jedno odeljenje, u ovom slučaju radiologija, što je takođe veoma bitno jer će radiologija među prvim odeljenjima raditi tu razmenu podataka, snimaka, veoma skoro. Da dostignemo zadovoljavajuću sertifikaciju. Znači, time smo pokazali da je kvalitet našeg sistema bezbedan, da su informacije poverljive, integritet očuvan, dostupne. Šta time dobijamo? Time dobijamo da pacijenti budu sigurni da se sa informacijama rukuje odgovorno i da se distribuiraju na odgovarajući način. Sertifikat je direktorki bolnice doktorki Gordani Kozlovački uručio profesor dr. Milan Kukrika, predstavnik međunarodnog sertifikacionog tela DAS. ISO je prepoznao ogroman značaj zaštite medicinskih informacija, ali propisao poseban standard ISO 27799 koji se odnosi posebno na zdravstvene informacije. Ovo je sad prvi puta da je uz 27001, znači da su korišćene i preporuke standarda 27799, i ovo stvarno predstavlja referencu na svetskom nivou. Direktorka bolnice doktorka Gordana Kozlovački rekla je da sertifikat predstavlja nužnu posljedicu aktivnosti koje se odvijaju u onom smjeru koje menadžment prepoznaje da je neophodan za uspješno poslovanje ustanove. Akreditacija nam je donela visok stepen sređenosti u celini, a ISO sertifikacija je dodala da u zoni poslovnog rizika koja se tiče bezbednosti za upravljanje informacijama možemo da budemo za nijansu sigurniji u to da poštujemo prava pacijenta na diskreciju, na poverljivost, na bezbednost i s druge strane da poštujemo postulate medicinske doktrine gde je ličnost pacijenta i sve ono što se dešava sa njim obavijeno velom lekarske i uopšte profesionalne etike. Iskustvo i znanje stečeno u procesu sertifikacije u Zrenjaninskoj bolnici biće ugrađeno i u zakonsku regulativu, pravilnike o informacionom sistemu u delu koji se odnosi na bezbednost podataka. Na taj način korist od ove sertifikacije imaće celokupan zdravstveni sistem Srbije.